naravno kao i uvek drago da sam u Pirotu u ovoj sklopu redovnih obilazaka naših škola u Srbiji. Svakako i sa gradonačelnikom Vasićem i sa njegovim timom smo obradili veoma važne teme, u ovom slučaju vezane za obrazovno-vaspitni rad, za obrazovni sistem, za stanje u školama ovde u Pirotu. Rekao bih da je važna ta sinergija Vlade Republike Srbije, izvršne vlasti i naravno lokalne vlasti. Ovde u Pirotu je to prisutno u svim sferama života i mislim da je u obrazovnom sistemu to takođe veoma upečatljivo. Naravno da uvek postoji i ima prostora za unapređenje. Drago mi je da sam danas ovde sa direktorkom osnovne škole Duško Radović razgovarao upravo o onome što je preostalo da se faktički uradi, a to je ograda, i mislim da i na tom polju možemo da očekujemo realizaciju tog projekta u nekom budućem periodu uz pomoć naravno Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, ali je mnogo važnija činjenica da sam se upoznao kao i mnogim drugim školama u Srbiji u ovom aktualnom trenutku koji je veoma izazovan i veoma obremenjen raznim iracionalnim stvarima, zahtevima i željama onih koji ne razumeju da je mladost jedne porode, jedne države, praktično jednog društva, najosjetljiviji deo svake države, i na taj iracionalan način pokušavaju da prijavljivanjem tih, hvala Bogu do sada, lažnih eksplozivnih naprava po školama ugroze i naše društvo i našu državu i naš obrazovni sistem i taj obrazovno-vaspitni rad i čitav taj proces ugroze toliko da on u stvari prestane da funkcioniše. Mi naravno imamo odgovore na sva ta pitanja. Drago mi je da sam ovde prisustvovao pripremnoj nastavi upravo za završni test koji će biti održan 27. 28. i 29. juna. Drago mi je da mogu i ovde u Pirotu da kažem da smo zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova napravili jedan jasan i detaljan plan aktivnosti kako i na koji način da imamo nulti rizik od nekog bezbednosnog rizika upravo u tim danima održavanja završnih testova. Sve ono što je potrebno da se uradi da bi deca bila bezbedna, da to ne bude za njih traumatično iskustvo, kako za njih, naravno, tako i za roditelje, biće učinjeno. Republička komisija je donela odluku o promeni praktične procedure sprovođenja samog završnog testa i mi smo krenuli ka tome da sažimamo praktično broj školskih objekata u kojima će sami završni testovi biti održani, tako da smo to smanjili za nekih 60%, sa nekih 1260 na nekih 511. Te operativne planove svakako držimo u tajnosti i želimo da se unapred zahvalimo svim nastavnicima, svim pregledačima, svim direktorima, ali pre svega roditeljima na razumevanju i deci, da poželimo da u jednom mirnom duhu se pripreme za taj test, da to bude kruna njihovog osmogodišnjeg praktičnog obrazovanja i da na listi želja praktično na portalu Moja srednja škola iskažu svoje želje i da budu upisani naravno u gimnazije ili srednje stručne škole ili umetničke škole u koje su želeli da budu upisani. U svakom slučaju, ovde u Pirotu rekao bih da je Vlada Republike Srbije, naravno i preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, uradila dosta zajedno sa gradom Pirotom. Mislim da ćemo nastaviti u tom pravcu i kao vlada i ne vidim razloga da još više ne unapređujemo naše obrazovanje na svim nivoima, od predškolskog, što jeste ingerencija lokalne samouprave, preko osnovnog, srednjeg, naravno, i visokog, i mislim da se u tom smislu ovde u Pirotu otvaraju nove perspektive, imajući u vidu da Pirot zaista ima jake, rekao bih, kompanije koje ovde funkcionišu i zato je važno i dualno obrazovanje koje će ovde dati zaista ogromne rezultate.